došlo je na ideju da očisti bilborde koje su pojedini članovi povereništva Srpske napredne stranke sinoć uništili svojim bahatim i oholim ponašanjem. Takođe, mi ćemo skupiti sav otpad od bilborda i odnećemo povereništvo Srpske napredne stranke. Naš cilj je da se Pirot gradi, a ne uništava. Mislim da ćemo napraviti svi zajedno veliku poštenu kampanju. Mi smo se trudili lepo da ih skidamo, da možemo opet da dobite. Najcilje je da vodimo svi fair poštenu kampanju. Ali imate kontejnere ovamo preko puta, ne možete samo to stavljati. Ali je bilo za...